Dobrodošli u jednostavne majstorije uz Lidl. Serijal u kome ćete naučiti da postanete sam svoj majstor. Ja sam Milan Tošić i danas pravimo kutiju za hleb. Vidjet ćete. Uz Lidl je jednostavno. Izradu kutije za hleb počet ćemo od pravljanja bočnih stranica. Uzet ćemo drvenu lamperiju i izmeriti dužinu i širinu koja nam odgovara. U mom slučaju to će biti po 20 cm. Vinklom obeležimo dimenzije. Ubodnom testerom sečemo po linijama. Vibracionom brusilicom obrađujemo ivice. Pristupamo pravljanju gornje i donje stranice kutije. Uzet ćemo drvenu dasku i iseći je tako da dužina ivica bude 2 prema 1. Merimo 40 i 20 cm. Bočne stranice ekserima spajamo sa gornjom i donjom stranicom kutije. Uzmemo malu drvenu letvu. Obeležimo je na dužini od 20 cm i sečemo ubodnom testerom. Akuheftalicom zaheftamo letvice za donju dasku. Za pravljanje zadnje stranice kutije koristimo šper ploču, dimenzija 23 x 43 cm. Testerom za uranjanje sečemo po liniji. Zakucavamo šper ploču. Sada je red da napravimo poklopac. Na lamperiju unosimo dimenzije koje odgovaraju našoj kutiji. Ručnom šmirglom obradimo ivice. Šarkama spajamo poklopac sa kutijom i zašrafimo aku bušilicu. Ostao je jedan detalj koji možemo dodati kutiji, a to je pregrada za hleb. Vinklom na šper ploči merimo dimenzije 19,5 x 40 cm. Na kraju ubacujemo pregradu za hleb u kutiju. Ako želite, možete sami da dodate ručku kako bi se pregrada lakše izvlačila. Kutija za hleb je gotova, a sada da vidim vas. I naravno, ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal ako već niste i da lajkujete i šerujete video.